poslednje vreme postala aktuelna tema da li negde imamo doktora medicine. U ovom trenutku da, imamo njih 12-oro, međutim, 5-oro je već na volonterskim specijalizacijama, tako da je njihov prioritet da završi svoju specijalizaciju i svakako neće biti zainteresovani za zaposlenje na poslovima lekara opšte medicine. Svakako smo imali potražnju za doktorima, uglavnom se svodilo na zamene i slično zbog bolesti i definitivno u poslednje vreme imamo problema da zadovoljimo potrebe i za doktorima medicine.